Dragi moji, evo jedno vanredno uključenje, što bi rekli u dnevniku. 24 sata sam spavala, bila sam u depresijskoj fazi. Sad sam ustala, probudila me jedna devojka koja je u mnogoj goroj fazi. Zato vam pričam, zato služi moj kanal. Da pomognemo, i mi smo bolesni, a želimo da pomognemo jednom drugome. Znači, devojka je sama i počela da pije lekove za spavanje, da se uspava zauvek. Brzo smo reagovali, pošto ja nisam imala snage, zamolila sam drugu, moju drugaricu bipolarku, koja je stupila u kontakt sa njom. I dok se to odigravalo, ja sam brzo istuširala i što kažem, moraš da dođeš sebi, moraš da pomogneš drugima. To je moj moto sad i to je moj životni cilj. Ako sam bolesna, neka sam bolesna, neka je to doživotno, borit ću se za one koji su sami, koji nemaju podršku. Ovo brzo, znači, snimljeno ko bude pogledao, pogledat je sad, ko neće, pogledat će nekim drugim prilikom, kada se nadam da ću imati samo lepe stvari da vam pričam i da vas smejem. Iako sam imala kritike što pričam sa ciganima, nisu cigani, to su naši dragi Romi koji me nasmejavaju na ulici, koji nam ulepšavaju nekad dan, koji imaju svoje probleme, a lepo nose s tim. Znači, moj kanal zašto? Tu je. Pratite, pomoći ću, iako mi je teško. Znači, čim mi se javila devojka da ima probleme, ja sam moje probleme bacila, ne postoje. Otišla sam da se istuširam. Pre toga odmah sam zvala vezu i nadamo se da ćemo spasiti jedan mlad život, ne da ćemo spasiti, nego ćemo izbaviti iz ove depresijske faze, jer mi bipolarci smo skloni suicidi i da zloupotrebimo lekove, jer samo mi možemo jedno drugo razumeti. Znači, devojka ne folira, devojka i boli duša i u velikoj je depresiji. I mi smo tu da pomognemo. Zato je moj kanal, zato ja postojim. Ko može i privatno da me potraži, dok ne nađemo neku našu nevladinu organizaciju gdje možemo u svakom trenutku svima da pružimo podršku. To je to. Čujemo se sljedeći put sa nekim lepšim vestima.